pucao cijev, gledaj kako je vruća jebote. Pa pucao. Stresi malo unutra, ne kuđa. Digni malo, gore. Za, a tu. Kuma, Milanovcu. Krenio se prema Milanovcu. Ostigla mi prste jebote. Nema prka! Jebote, Bog, je! Ostigla mi prste jebote! Taj je najbolji video! Uvijek kak je vruća, probaj! Pa probaj kak je vruća! Ej, ja ga većem na jut. Odmah je pusto. Kako je to jebote, moram vidjeti. Ne li u džepa, da. Jebote sam vidio u džep. Pa da ti je u džepu, odu muda. Gle, vruća će, probaj što vruća. Probaj. Odesi ko dali boj. Samo to da i grudi jednu. Da tamo, da je malo. Da će dati jednu pa ti tam zapalim. Evo daći. Ko će mi da? Daći. Njega što sam zapalio. Ali čim zapališ, pa...